Zdravo ljudi, ja sam Luka. Ćao, ja sam Ilija. I ovo je kanal Put do uspeha na kojem pričamo o ličnom savršavanju i ličnom razvoju kod mladih ljudi u Srbiji i generalno. Da, u ovom videu ćemo pričati o jednoj temi koja mislim da je mnogo važna jer se tiče vašeg socijalnog života, a vaš socijalni život je jedna od najvažnijih stvari u vašem uspehu. To je jedan od tih 4 faktora koji zapravo da, ja mislim da bez socijalnog života ne možete imati ni veze sa tim uspešnim ljudima, ne možete da imate ni srećan život. Ne možete ni istinski da uživate u svim dobrim stvarima jer nemate te prijatelje. Tako da, želi smo, mislim da bi trebalo da pričamo o jednoj temi koja je mnogo važna i provalio sam da mnogo mladih ljudi imaju taj problem, a to je da čekaju pozivnicu drugih ljudi, a ne stvaraju svoj život. Naprimer, ja znam da sam ja čak i sam imao taj problem jedno vreme, a i Luka posebno, gde smo čekali, naprimer, ja sam imao drugare koji su, imao sam drugare koji su se družili sa najzgodnijim devojkama, devojke koji su se družili sa najizgodnijim momcima i oni su stalno izlazili na neka cool mesta, u školi su bili najpopularniji i ja sam želeo da budem deo toga na neki način. I pa zato što sam želeo da budem deo toga na neki način, ja sam nesvesno se njima, ne mogu kažem ulizivao, ali nesvjesno sam pokušao da uskladim svoje ponašanje da se njima dopadnem, da. I što je najveći paradoks, to je baš uradilo kontra efekta, jer su oni nekako osetili tu energiju koja oduzima, ništa ne daje. Tako da, to smo želi da vam kažemo da je najvažnije da vi napravite svoj život. Da napravite tako dobar život da će ljudi moliti da budu deo toga. Da vi njih privlačite. Tačno. Što ti imaš da kažeš na tu temu? Kako misliš da treba da razvijaš taj svoj život, a opet da taj svoj socijalni život nekako držiš pod kontrolom, da se... Ja mislim da je prvi faktor da prvo sve što treba da uradimo je napravimo život koji je veoma dobar i da mi zapravo ne zavisimo od naših prijatelja, od ostalih ljudi kao od partnera, kao što smo pričali u prethodnom videu gde sam pričao, gde ne očekujete ništa od njih. Nego vi sami sebe zadovoljavate, a oni su kao bonus koji dolazi u vaš život i povećava zabavu. Da, tačno tako. Ja mislim da bi ih trebalo da dodam još jednu stvar, da to ne znači da treba da se izolujete od vaših prijatelja, da se izolujete od njih kao ja ću da pravim svoj savršen život, ali neću da imam prijatelje, nego ću da radim sve sam i to vam ništa neće pomoći. Vi morate nađete, kao što sve u životu treba harmonija, balans ili harmonija. Mislim da je najvažnije da držite taj socijalni krug ljudi i da upoznate što više ljudi, ali da im date neku vrednost, da im date nešto dobro, ne da tražite nešto od ljudi, naprimjer... Vi trebate dajete zabavu, dajete vrednost, a ne da oduzimate. Tačno, imamo jedan primjer, naprimjer, većina, posebno muška populacija, momci, imaju problem kada izađu, na primjer, u klub, na splav, na žurku ili bilo gde, i kada pokušavaju da ne znam, priđu nekim devojkama, da urade nešto povodom toga, dajem taj primjer zato što mi je to nekako najbliže tu, da oni, na primjer, traže gde je žurka, traže gde je dobar provod. Bukvalno, na primjer, ako vide neku grupicu momaka i devojaka koji se dobro provode, oni pokušavaju da se uvuku tu i da budu deo tog provoda. I ako su oni deo tog provoda, oni će se osjećati super. A ti ljudi ih namjerno odbijaju zato što shvataju da oni bukvalno traže od njih da budu deo toga. Kao moj život je sranje, mogu li ja da budem deo tog života, mogu li ja da dobijem nešto od toga, da uzmem neki trač od toga, umjesto da ti napraviš, na primjer kada napraviš... To su i to one dve vrste ljudi na žurkama ili generalno na tim mestima javnim. To su ti oni ljudi, oni koji su kao centar pažnje i prave zabavu i oni drugi koji stoje sa strane, znaš, onako nastavljeni su na zid i gledaju i posmatraju. I ono kao skeniraju okolinu. To sam htio da vam kažem, zato što će vam to u socijalnom životu inače svuda značiti. Naprimjer, sad dajemo opet primjer klub. Ako si ti centar pažnje, ako si ti centar dešavanja, ako se ti zabavljaš, ako ti uživaš u tome, vidjet ćeš da će ljudi mahinalno... Da, i brže ćeš praviti prijatelje. Bukvalno. I mislim da je to važno i u životu, primjer u tvojoj školi, na tvom fakultetu, na tvom poslu, da nekako ne pokušavaš prvo da otmeš nešto od ljudi, da uzmeš nešto, čak možda ne... Pokušaj da daš nešto. Da, bukvalno. Da pokažeš kako si ti... Nemojte tražiš prvo njih da oni budu dobar prijatelj tebi, nego prvo ti budi dobar prijatelj njima. Da, baš to. Mislim da je to toliko važno i verujte mi, na početku, evo reću vam... Takođe i bitna stvar je da ako se neko bezobrazno ponaša prema tebi i ne poštujete, treba da ga izoluješ iz života, treba da ga totalno oceniš, jer ima toliko ljudi u Srbiji koji bi rado imali tebe za prijatelja, ako si dobra osoba. Tačno. Nemoj da gubiš vreme sa lošim ljudima koji te ne poštuju. Tačno, mislim da čak to se može, na primjer, ako neka osoba, ako se ne sviđa to što radiš, verovatno u većini slučajeva, ako si u ličnom razvoju, ako si postaješ bolja verzija sebe svaki dan, svako
svakog dela života, ako si srećan, ako umeš da se zabavljaš, ako umeš da izađeš sa drugarima, većinom ta osoba koja se ti ne dopadeš jer se ne zbog tebe, nego zbog nje, zato što je ona takva kakva jeste. I nekada morate da napravite tu razliku između toga koje osobe vas ne vole zato što ste vi krivi, a koje vas osobe ne vole zato što su oni debili. Mislim da je to mnogo važno. Samo sam hteo da dodam, mislim da je to ono što sam hteo da dodam vezano za tu temu. Imaš li ti nešto da dodaš na... Ja mislim da i mogu da kažem još jednu stvar koja je veoma vezana za pravljenje tog svog savršenog života. Čekaj, mene zanima, kako bi ti rekao da neko najbrže pravi sad prijatelje? Ja mislim, iskreno, moj savjet je bio, nađite ciljnu grupu, kakve želite da imate prijatelje. Naprimjer, ako lupam volite kompjuter igrice, ja bih išao na mesta gde se nalaze takvi ljudi, jer ako vi volite igrice, vi bi najčešće volite da se družite s ljudima koji isto vole da igra igrice, ako i za fudbal ili za bilo što drugo što radite u životu. Ali ja mislim da je to isto važno imati taj balans, kao što je važno da imati... Imaš zapravo različitu vrste prijatelja. Da, bukvalno vrste prijatelja. Ali ja pričam za nekoga ko tek započinje, ko na primjer možda nema prijatelja. Okej, onda mislim da je to što Luka rekao savršeno. Da, mislim da je onda savršen plan da ako nemaš prijatelje, ako si usamljen, da prvo kreneš od te baze ljudi koji vole nešto što ti voliš. Mislim da je internet zapravo super mesto za to. Da, iskreno. Jer uvek u svakoj grupi možeš da nađeš neku vrstu prijatelja. Nešto imam jedno svoje mišljenje o tome. Baš me zanima kako bi ti odgovorio na to. Opet morate da gledate. Naprimjer, ako mislim, to ne mora da znači. Možda, naprimjer, ja imam toliko prijatelja koji su tako uspešni u životu, idu u teretanu, imaju najlepše devojke, idu putuju po svetu, a i vole da igraju League of Legends. Ali ako vi igrate po ceo dan League of Legends, ako ste taj tip gamera, mislim da bi trebalo da se prestrojite na neku drugu stranu, da probate da upoznate ljude koji, bukvalno mislim da bi trebalo da izađete iz te vaše čaure, da upoznate neke ljude koji vole neka druga interesovanja. Da. Koji vole, na primjer, neke druge stvari. Tako da, a što se tiče tog kreiranja vašeg savršenog sveta, mislim da, pošto ovo je više video koji priča o tome kako želimo da napravimo svoj dobar lifestyle koji će odgovarati drugim ljudima, da će drugi ljudi želeti da budu deo toga, nasuprot toga da ja pokušavam da budem deo nečega. Cijela poenta našeg kanala je da napravimo od vas, to jest da vam pomogne, da vi napravite to vašu savršenu verziju, da vi ne trebate da uzimate vrednost drugih i da tražite druge stvari od drugih, nego da jednostavno oni vama da vi oplemenjujete druge ljude, da vi njih činite srećnim. Tako da sam samo želeo da dodam da dok pravite taj vaš savršen život, a kako ga pravite? Tako što radite na svojim financijama, radite na svom zdravlju, radite na svojim socijalnim veštinama, to znači povezujete se sa ljudima, na primjer povezujete se sa ljudima koji mogu pomoći u poslu, koji su vaši mentori. Mislim da kada to krenete da radite, bukvalno ćete se vrlo lakše će vam biti da ljudi budu deo toga. Sad, ovo može da se raširi veoma, ova priča, ja bih rekao. I mislim da ćemo možda u jednim od sledećih videa pokriti neke specifične teme, kako naći svog mentora, kako dobiti neku reputaciju u društvu uopšte. Tako da sam samo htio da vam dam... Kao različite metode kako najbrže napraviti prijatelje. Da, tako da smo samo hteli da vam damo tu bazu i da vam Da vam predstavimo širu sliku zašto je socijalni život bitan, zašto je bitno da imate prijatelje i neka naša viđenja na to. Da, ja isto mislim da smo hteli da vam predstavimo to razmišljanje, da prestanete da pokušavate da uzimate nešto od ljudi kada želite da budete deo toga, nego da dajete, da. Da, jer vi ne možete da odlučujete ni da odredite koliko će vas neko da voli i koliko ćete vi njemu bitni u životu, ali vi možete da izaberete koliko će on vama da bude bitni. Vi ne možete da kontrolišete ljude, možete samo da im date nešto. Ali ti možeš da kontrolišeš koliko ti nekoga voliš. Da, tako da rezimiramo ovaj video, mislim da je važno, ja ću dodati samo prvu stvar i posle nastavi. Mislim da je prva važna stvar jeste da umesto da pokušate da budete deo nečijeg dobrog života, a da ne date ništa, da dajete, to mislim da je prva stvar. I mislim da, šta ti misliš o tome? Mislim da je također bitno da kažemo da se neki ljudi identifikuju kao introverti ili ekstroverti, ali ja mislim da je to glupo zato što čak i ako si introvert, ti dalje možda nađeš prijatelja. Naprimjer, Luka je bio isto klasičan introvertna osoba. Ja se više identifikujem, a on više kao ekstrovert. Da. Ja mislim da čak introvert ima neke prednosti kao što se povezuje sa drugim ljudima na dubljem nivou. Da. I zato kažem da... Nemojte da osuđujete sebe. Nemojte da osuđujete sebe i... To je to. Da, mislim samo da smo želi da vam predstavimo to na brzaka, tako da
to je to bilo i očekujte mnogo da ćemo ući u dubinu sa svim ovim stvarima, isto tako ćemo pričati o tome kako da izgradite svoj socijalni krug, nađete svoje mentore, da vam život bude bolji generalno, tako očekujte mnogo toga od nas, uživajte, i vidimo se, ja sam Luka, imajte predivan dan, ja sam Ilija i to je to. To je to, čao.